Vreme za odsvajanje beogradskog podzemlja. Ovo je prejezivo, ja ne mogu da vam objasnim. Ovo je ladno skelet ptice, alo. Gde da idemo? Šta je bro? Bežite bre! Najbolji ortaci, dobrodošli u klip. Danas radimo nešto jako, jako interesantno. Sa nama je tu jedan arheolog po imenu Rade, jel tako? Rade, tako. Poštovanje, poštovanje, smem da sedem ja ovde. Naravno, ja sveš čija s tobom. Rade, predstavi se ovde našim gledalcima. Ja sam arheolog. Ti si arheolog, dovoljno, to je to. Koliko dugo radiš kao arheolog? Pa radim nekih sigurno 15-ta godina. Kao arheolog. Si našao nekog dinosaurusa za tih 15 godina, mora da jesi. Ima svega i svačega, možda i zanimljivijih stvari od dinosaurusa. Tako je. Ali eto, tu smo gde smo. Tako je. Šta ja mogu da očekujem na ovom mestu gde ćemo mi da budemo u stvari? Pa možda očekuješ, pazi, Beograd je pun tajni nekih misterija, svega i svačega. A dobar deo tih tajni misterija ti je vezan upravo za podzemlje Beograda. I mi imamo stotine nekih ulaza u različite podzemne objekte i ti ćeš sad videti i oprobati se kao arheolog u jednom od tih prolaza koji postoje ovde u Zemunu i oni idu ispod, duboko ispod Kalvarije i uradili su ih Austrijanci još u 18. veku, znači pre 300 godina su napravili te prolaze koje je vojska služila da razno razne stvari unosi i iznosi, uglavnom da čuvaju baratu. Razumem. Ja sam zapravo očekivao kao ono neko mesto gde je prolazno, gde nije toliko u stvari ekstremno, ali izgleda je ovo mesto mnogo ekstremnije nego što sam ja očekivao, tako da ja ovde sad imam neki alat koji će da mi pomogne, ako ti možeš da nam objasniš šta sve ovde. Za mene je to mesto obično, to je kao moja gajba. Da, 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 ono, dobar dan, kao upališ sveću, ono, evo me, da, da. Znaš, tako da, šta ima tu? Imamo ovde, daću ti jedan kompas. Kompas? Da. A uf. I to je jedan stari kompas, pošto tamo nema ničeg signala, nema mobilnih telefona, nema telefon, Instagram, ništa. Moraš učno se snađeš. Znači sve na ogledalce i na kompas, evo imamo tu. Sve na ogledalce i na kompas. Šta je to? Oružje, ako me napadne neko ili... Ovo ti je alatka koju koriste arheolozi, uglavnom sa njom kopaju. Kopaju. Zato što su razne artefakte vade iz zemlje, ona je naoštena, tako da može da seče zemlju ovako i da se skida svoj po svoj. Odlično. Što je... da bi došli i iskopali neke artefakte i ostalo. Spremio sam ti ovdje jednu starinsku lampu, namerno da bi ljudi videli kako izgleda i kako su ljudi ranije osvetljavali ovaj prostor. Sad ću te staviti na muke da moraš na njom da prođeš. Dovoljne su mi muke sa kompasom i sa ovom špatulom. Ništa, ja sam otišao, poželi mi sreću, vidimo se. Srećno, Filipe. Hvala ti. Čekaj, lampa. Bravo, da. To sam hteo, nego, znaš, da vidim prvo. Vidimo se. Srećno. Vreme za odsvajanje beogradskog podzemlja. Opa. Ništa, znači prvo upalim ovu lampu. Ovo je već jezivo, znači ne mogu da vam opišem kako je sad unutra. Mora bukvalno da budete ovde da biste ovo doživjeli. Znači previše je usko, miris je drugačiji, mnogo je hladno. Ali evo, sad ću da upalim ovu lampu pa ćete sa mnom da vidite sve. Uključio sam svetlo, to jest lampu, staru lampu. Prolazim ovde, znači ovo je prejezivo, ja ne mogu da vam objasnim. Ovdje imamo neki prolaz, nešto, ne znam ni šta je. Ali idemo, moram da budem baš pažljiv. Sad ne znam na šta ćemo sve da naiđemo, ali već se plašim. Uf, šta se bre ovo čuje, kakvi se ovo... Šta je ovo? Znači dođi, kamera dođi ovde, brzo. Gledajte ovo. Ovo je ladno skelet ptice, alo. Znači čak ni ptica nije uspela da nađe put. Ja se plašim, brate, iskreno. Znači, sad mi je strah. Ja ne mogu da verujem da smo našli skelet ptice. Čekaj da je, imamo ovu spatulu, možda s njom nešto, možda... Ovo, brate, ovo je jezivo. Ne smijem ni da je dirnem, bolje da vratim ovo. Ništa, ajmo. Ajmo ovamo. Osim se kao Indiana Jones. Ali ne vjerujem da bi smijel da se bijem ako bi neko došao. To se vrlo čuje. Kaj se ovo zvuči? Čuo sam neke zvukove, ja sad ne znam, možda ima ovde ljudi, ja ne znam je li ovde neka sekta, šta rade, da li nas plaše? Iskreno, nemam pojma. Šta je ovo, alo?
Ovo je cijela jedna prostorija. Kako je ovo brutalno, znači ja ne mogu da verujem. Sad ću stavim ovdje lampu. Ovo kre... krevet ladno imaš, šta je bre ovo? Ja ne mogu da verujem. Ovo neke sveće, znači imamo ovdje neke sveće. Znači evo neke sveće ovdje, ja ne znam ko je ovo koristio, šta su radili ovdje. Znači, ja stvarno nemam ideju šta se ovdje dešava, ovo neki krevet u podzemlju Beograda. Čekaj, vidim gdje se uopšte nalazimo, ovo je kompas. Znači da upotrebim svoj kompas. Evo, pokazuje nam znači da smo... Ne znam, ja da ne umem da koristim ovo, ali nema veze, znači vidite ovdje neka dijagonala. Dobro, ja sam za to da idemo još dublje, znači ovo nije dovoljno, ali evo, otkrili smo nešto jako interesantno. Sad ćemo da idemo još dublje, idem po lampu nazad i ovaj, idemo dalje. Ovo čovječe, ovdje su se ljudi znači potpisivali, ja ne znam šta se ovdje sve dešavalo, sigurno je možda i neka sekta bila. Vidi gore rupe neke. Ovdje, znači, ovdje garant neko zakopano blago, ono, sto pod... Pogledaj ovo, ja ne mogu da verujem. Nisi izlete neki ono šiš miše i pojedu. Au, ništa, idemo dalje. I ove sveće me najviše u stvari plaša, ono, da se neko skupljao, neki obred, i ko zna šta je ovdje bilo. Ovo je neki isto prolaz. Ovdje je neki prolaz. I gore. Ne smijem ni da prilazim s tim. Ček da ga opipam. Aha, znači ovo je krečnjak iz 16. veka. Vidimo tačno po zvuku koji udari. I ako tačno lupimo tri puta, znaćete da je ovo stara Grčka. Evo. Da, stara Grčka, Rimljani su isto ovdje bili. Tačno se vidi po građevini. Dobro, meni već malo postaje zagušljivo, ne znam da li je za lampe mnogo dimi, ali bolje da izađemo već odavde. Jel tako, kamermane? Brate moji dobri. Ovo strelica, znači neko je crtao izlaz, brate, su se ovdje ljudi gubili, šta je ovdje bilo? Gle ovo, paučina. Šta ovdje ima sve, bože. Uff. Čekaj brate, ovo nije izlaz, ovo nije bilo kad smo mi dolazili. Šta je bre ovo? Ne znam da li idemo levo ili desno. Čekaj li desno da vidimo. Ovo je preusko, brate. Ja ne znam da ćemo moći da stanemo. Da idemo, a? Ajmo, ajmo. Uff. Šta je bro? Uf. Ovdje nema ništa, ćeš sukak. Ajmo nazad. Brate, ja sam zaboravio odakle smo došli, bukvalno. A mnogo ima ulaza, nekih skretanja, izlaza. Šta je bro? Šta je ovo, alo? Alo, ajde, beži, brate, ja dosta, završio sam s ovim snimanjem, brate. Šta se bre ovo čuje, alo? Aj vam. Moramo da izađemo odavde, vrat. Moramo da izađemo odavde, što pre. Jo, gasi mi se lampa polako. Wow, bože, plašim se, alo. Alo, šta je bre ovo, alo? Ja ne mogu više, ja ne mogu. Čekaj, aj vam. Brzo. Au, ovo je neki skrivni put. Ja iskreno, ne bi ovdje da idem. Znači, moramo da se povučem. Brate, mi smo se bukvalno izgubili, ja ne znam, daj da vidim kompas, ono, nemam pojma šta da radim, bukvalno. Šta mi ovo pokazuje, kakav sever, bre. Brate, snimaj ono ako neko pronađe ili da pošaljemo, ne znam, brate, ne znam šta da radim. Čekaj, ili imam domet da se javim ovom arheologu. Ja nemam ni domet, alo, ja nemam ni domet. Šta je bro? Brate, plašim se, iskreno. Šta je ovo? Je li ima prolaz ovdje? Evo, znači nemam lampu, ono, izgubljeni smo. Ko zviždi to? Čekaj, ajde da pratimo zviždu, ovdje ima nekog, brate. Ko si ti, brate? Šta je, bre, ovo, bre? Daj, bre, gasi to svetlo. Čekaj, ko si ti, bre? Oooo, kasno Filip u pećinu stiže, gde si, fičko? Znam jako si ti, skiri se, gledam, ja tu imam internet, mislim, imaš wireless. Ti, šta ti živiš ovdje? Ovo je tvoj krevet, šta je ovo? Pa ima, pa... Da, ovo je... Nema baš... Ba, nije za spavanje, ali može da to živi. Koliko si bre dugo druže ovdje, ovo je zakopano, ljudi, tebi treba pomoć. Pa poslije put je bio Karađorđe kad je pio kafu, znači ima, no... 250 godina. Alo, liki, ovdje 250 godina, našli smo! Nisam do belog dana, sine.
Druže, ti si fosil, bukvalno. Živi fosil, živi fosil. Živi fosil. Ja ne znam, brate, imamo... ti si moj pronalazak, brate. Ja i moj kameraman smo ovdje, to jest, moj kameraman i ja smo ovdje izgubljeni. Neću da te prijavim, znači nikome, samo nam pokaži izlaz, samo da izađemo odavde, molim. A šta ja imam od toga da te pokažem izlaz? Neću da te prijavim nikom, ti si druže fosil, mogao dođu ovdje da te uzmu, može da ideš. A kako ćeš da prijaviš ako ne znaš da izlaz? Crc. Pa ti mi kažeš da izlaz, ja neću da zovem policiju, imam ovdje. Ne, no servis, znam ja već 250 godina, već su pokušavali to. Nemam ja ništa naš. Aj papir kajem makaze, ako te pobedim kažem... Do tri. Jedan. Tri. Srpski, ajde. Aj, papir kamen maka z. Papir kamen. Čekaj. Ajmo. Papir kamen maka z. Maka z. Papir kamen maka z. Dobre. Ćao. Do pet. Ajde, još dve. Ali, druže, gdje je izlaz? Pričaj. Gdje je izlaz? Šta ne znaš? A mogu ja s tom da izađem. Ne mogu više ovdje, brate. Bratić, odmah. Smorilo me. Znači dolaze mi ljudi, donose mi stvari, ovo ono, a niko neće pustiti. Dobro, ajde, možeš i ti s nama, brate, neću ništa da kažem. Da, braca, ne, hvala ti. Čekaj, koliko sat ima? I jao, 7:20. Dosta dolaze ovi Indijanci tamo iz Teksasa što su bili pre, znači ima da nas pokolju, znači moramo da bežemo do 8. Brate, pa ja znam štek, ali samo za jednog. Kako da izađemo? Brate, nemam kompas, ja nisam ovdje... Čekaj, brate, imam kompas samo. Evo, druši. Ajde, to je to. Piči, ajde. Piči, voz! Ajde, papi. Čekaj bre, čoveče, nisam... Pričvrlji ga! Ha, čekaj da ga zaždrljim. Evo, ovdje. Ajde, tamo. A šta kažeš, dolaze ovi Indijci? Indijanci. Indijanci? Indijci su pravi, Indija i Indijanci. Pravi Indijanci. Pa oni... Stari oni. Stari, oni što se kopljima gađaju. Sve zašto. Samo pazi, što dolaze u 8? U 8. Čuo sam nešto iza Spartance pričao, 300 Spartanaca. Spartanci su ti ovdje levo svi sahranjeni. Jedan je osto živ koji... Ajde, daj, izlazi, druže, daj, daj, kako Spartanci, kako Indijanci. Ja ne vidim ništa ovdje. Lano smo našli živi fozir. Alo! A? Izlaz! Sve trči, trči! Pazi, ovdje imamo dva dinosaurusa T-rexa. Znači, gdje bre, gdje? Na izlazu. Na izlazu? Na izlazu. Koja je godina sad? Sad 2019. Šta? Da. Piči. Ja. Ovdje ti je Stalin pio kaficu. Stalin pio kaficu? Da, ovdje dođe on i ja prođaskamo. Vidi, ovo je šoljica neka, šta je? E, pa to. Jao, izlaz! Napokon. Jao, beli dan. Kamermane, šta smo mi prošli, ja ne mogu da verim. Aj vamo, alo. I ovaj lik sad. Rade. Brate, našli smo brežljivog fosila, brat. Našli smo živog fosila. Znači, slušaj, pričao mi je, znači ovdje imaju neki Indijci i oni kao za pola sata dolaze da nas napadnu, znači da budu neki Rimljani i pričao mi je, znači oni će da nas napadnu, neki Rimljani će da budu i neki Indijci će da nas napadnu za pola sata i onda će neki dinosaurus... Stani, ajmo, možda bolje da snemamo. Živi fosil.